Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Maša. A ja sam Anja. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Na Islandu nema Lucifera. Koliko znate o močvarama? Nekima je ovaj raspust bio izazovan. Da li ste znali da na Islandu postoji komisija za odobravanje imena? To znači da rođenoj bebi ne možete dati ime ukoliko ga ta komisija ne odobri. A zašto bi ta komisija zabranila neko ime? Pa, na primer, prošle godine su zabranili ime Lucifer, pošto je to drugi naziv za đavola. Oni smatraju da bi dete koje bi nosilo to ime druga deca ismejavala. Pa to nije uopšte loša, Anja. Na taj način se deca štite. Upravo tako, Mašo. Nego nama je već vreme da pređemo na sledeću temu. A šta nas to čeka u prvom prilogu danas? Ni ja ne znam. Naši reporteri su bili vrlo misteriozni. Da li ste znali da je juče bio dan močvara? Kako su to mesta i zašto tako čudno mirišu, otkriće mi Nevena. Dobar dan. Zdravo vas. Ovako, pa močvare su prosto jedna mesta, udubljenja na zemlji koja su ispunjena vodom. One nastaju na različite načine, ali najčešće u blizini reka. One tako čudno mirišu zato što se u njima nalaze mnogo biljaka i određene organske materije koje se tako tu godinama nataloži i formira se jedan sloj koji se zove tresec. I zbog toga oni tako malo čudno mirišu. A ko sve živi u močvarama? Tamo žive veliki broj i raznih biljaka i raznih životinja, a najzanimljivije su svakako ptice, odnosno ptice močvarice, zato što su one jako specifične jer njima odgovara voda i vlažna staništa. Naravno, najpoznatiji među pticama močvaricama su rode, čaplje, kormorani, pelikani. Čuo sam da su ptice močvarice ugrožene. Da li je to istina? Jeste, nažalost, to je zaista istina. One su ugrožene najčešće određenim delovanjem čoveka, to jest nebrigom čoveka za sam taj ekosistem gde oni naseljavaju. Hvala Neveni. Za Mali dnevnik, Vasilije, studio. Već ste videli kako su se naši reporteri proveli na kreativnim radionicama u Mensi. Ali to nije sve. Neke radionice nisu bile samo kreativne, neke su bile i vrlo izazovne. Da pojasnimo, opština Stari Grad je organizovala edukativni program pod nazivom Izazovni raspust. A kako je to izgledalo i kako su se đaci proveli, vidjet ćemo u sledećem prilogu. Došla sam u ustanovu kulture Stari Grad na izazovni raspust. Sa mnom je Vasiliki i ona će nam objasniti šta je to izazovni raspust. Dobar dan. Dobar dan. Izazovni raspust su radionice za decu 4. i 5. razreda osnovne škole i ideja je da ih kroz vreme zimskog raspusta izazujemo ih da bi rešavali neki problem koji oni identifikuju u zajednici, svojoj zajednici. A radionice se organizuju u saradnji Vega omladinski centar sa opštine Stari Grad i Kancelarija za mlade Starog grada i metodologija se radi po Design for Change programu. A koje to probleme deca primećuju u svojoj zajednici? Ovo je dobro pitanje, a za nas je izazovno isto, zato što i mi odrasli ne znamo šta će oni da biraju i to je na njih da odlučuju, a to ćemo videti kroz proces koji radimo, a šta će oni birati da je njima važno da promene u zajednici. Višnja, ti si jedna od učesnica radionice. Koji su tvoji utisci? Moji utisci su zaista divni zato što ovo je mešavina nečeg kreativnog, a takođe i čuvamo prirodu i učimo neke nove stvari. Prosto radili smo taj jedan pokret koji se zove Vidi, a to je da vidimo šta smeta nama i šta želimo da promenimo. Deco, promenite i vi nešto u vašoj zajednici. Za Mali dnevnik Tara, studio. Juče smo pričali o tekvondu i danas ćemo. Kako izgleda jedan vaš trening? Prvo idem u vrstu, pa
stanemo da se poklonimo. Onda idemo da se zagrejemo i onda se razgibavamo. Udaramo fokusare, boba, sparingujemo, nosimo oklope, kacige i onda vežbamo udarce i kada se trening završi, poklonimo se ponovo i onda se vraćamo kućama. Zimi su u modi tamnije boje, a to čak i nebo zna. Zato je najčešće odeveno u kaput od sivih oblaka. Možda je raspust gotov, Ali vikend je sve bliže. opet ćemo moći da se igramo i odmaramo. Dok vikend ne dođe, mi vam preporučujemo Da i sutra budete u isto vreme na istom mestu. Zdravo!